Prije svega, hvala lijepo svima, dobrodošli na konferenciju. A možemo čuti onda prve dojmove kad je bilo? Ja možeš ti si prvi skočio pa ti... Da, znači ništa, popeli smo se na 3.500 metara sa timom Tandemi eksperti. Prvi dojam, prvo bio je mali bio avion, tako da je bilo jako usko, stvarno je bilo usko, znači uopće nismo smo izašli. Kad smo skočili, zapravo uopće nemaš dojam što se događa, kolika je brzina, nekih 230 km/h. Sendvič je preživio i onda u, ne znam, se rekla, jedva sa kilometar i pol i ono najgori osjećaj kad se protegne padom, tako da ono jednostavno da si želudac dobio... To ti je bio najgori osjećaj, najgori osjećaj bio kad smo iskočili. Ne, dobro, malo nisam gledao toliko dolje, ne. Totalno, bez kontrole. Da. Nije se vidjelo toliko dolje zemlje, ali su oblaci bili, ali nakon što se jedan put opustiš, stvarno je okej. Sendvič niste stigli pojesti? Jesmo, evo, ja sam ga... Da, evo, ostalo. Meni je ostalo, evo, ništa, 2 cm, on je malo bio slabiji. Ali uspjeli smo zadržali jesmo sendvič. Radi se o tome da je sendvič zapravo prefini pa ga nismo htjeli odmah pojesti, htjeli smo ga još malo konzumirati kad se spustimo dolje. Samo ovaj izazov, koliko vam je bio zahtjevan, koliko ste izgubili i kaj dalje, kako planirate održavati formu? Znači, jedan i drugi smo zapravo izgubili nekakvih 11 kila u 30 dana. 45 dana je bio izazov, ali 30 dana što prehrane, što režima, što treninga sa cerinama, zajedno sa bazenima, sa komunalcem. Znači smo uspjeli smršaviti 11 kila i nakon tih 11 kila smo bili spremni za skok. Jedan i drugi onako nešto ima malo manje od 100, ja oko 100 i to je to. A samih tih 45 dana je bilo dosta poprilično izazovno zato što mi smo malo ovako nedisciplinirani što se tiče ovoga prehrane i svega. Da. Imamo lifestyle kakav imamo pa onda si baš nismo mogli priuštiti ovih zadnjih par godina jel da brinemo o težini i to, ali evo, ovaj trening zajedno s instruktorima, ja se ispričavam, malo mi je teško pričati, uši su mi totalno zaštopane. Ovaj tip ljudi koji se na cerinama brinu za nas su stvarno profesionalci i odradili su jako dobar posao, tu prvenstveno mislim na Luku koji je s nama radio stalno, koji se između ostaloga brinuo kad smo imali slobodno vrijeme, jel kad smo navečer bili kod kuće, onda nam je slao poruke, dečki, pazite kad jedete! Do ujutro, isto šta si važi se, ne, to je... Nema buđenja u 4 ujutro i klope. Da, tako da odrekli smo se i slatkog i zapravo i pive i a da, bilo je tu nekih luksuza, jel? Da, kolača, hidrata, sve, mislim to ništa nismo jeli. Koje smo preskočili, ali okej, super. Što dalje, koliko su vam se navike promijenili, koliko ćete dalje održavati formu? Pa evo sad idemo natrag u Čakovec pa još jedan skok, čisto malo rekreativno. Ne, ja mislim sigurno biti ispod 100 kila, to sam odlučio, znači ostaću na ovoj nekoj kilaži i ne budem pretjerivo s ugljikohidratima. To je to, znači i nastavit ćemo ja barem sa dio treninga na cerinama. Isto tako ja, da. I kaj budete prvo pojeli šta dok... Danas? Mislim da ćemo se počastiti jednom velikom XXL pizzom. To je definitivno, nismo smijeli, znači pizza i sad piva i to je to. Ja sam skužio zapravo da je život dosadan bez pice i pive. Da, to je to. To je prvo što ćemo danas. Ali inače, samo da kažem, volimo više tlo. Rekla mi je nedavno mama, sinek moraš se malo spustiti na zemlju. Evo jesam. Hvala.